okuš, bokuš, tvrdi kokoš, pita jaje koliko ti treba jaja za nedelju dana. Treba se koliko ti treba jaja? 10. Koliko ti treba jaja? 10. A Majo, koliko ti treba jaja? 7, evo. 7 jaja. A Majo, koliko ti treba jaja? 5. A Majo, koliko ti treba jaja? Koliko ti treba jaja? Koliko ti treba jaja? Pa 5, kažem ti 5. Koliko ti treba jaja? Koliko ti treba jaja? Ajde, daj nje opet probaj. Po okuš, bokuš, tvrdi kokoš, pita jaja koliko ti treba jaja za nedelju dana. Odgovara čika stvari alo. Koliko ti treba jaja? 2. Po a p o r